I pozivamo ljudi došli moj novi YouTube na kanalu i ljudi da snimamo Clash Royale preko prank. Imamo tu žalj čest, da je krav čest. I to ću ja sve reći. Da, to će se na meni zvoli. Pazi, nemoj dole na mikrofon da stavljaš. Ima 694 golda, a da ima koliko će se da otvara. Idemo na silver chest. Tu se on gori od... Zep i Fight Spirit. Ok. Idemo na free. Ajde. Ajmo jako Jebeni legendarnu. bar spirit i wizard. I sad ajmo jako legendarnu. Jebeni berberen i... 5 video hordi. I sad idemo na crown chest, da smo ga sad dobili. Sad! 2 gema. To je sasvim gema. Idemo, molim te, barite rare sad to. I bit će možda epic, bit će epic. Biće... Rage! Ko da reka, dobra. I ljudi, imamo 1182 golda. Već. Mislim da ćemo da imamo oko Idemo ljudi, 2000. 3, 4 sad. A nije neki dobar chest time. Ajde. Prvi put da se desi da sam dobio to. 992 golda. Da bi... Odmah skarmi! Odmah? Dobro, biće komen. Biće. Mrtvi fire spirit. 160. Što se Da ne veliš pa spije? ljudi skar ovo, ajmo da gledamo. Rage, idemo. Imali smo 2000. Ajmo sad da probamo da nabijemo na veći level. Koji je ti mi level? Drugi, meni. Ajde gore pogodi bre. Čekaj. Skarmi mi deku. Evo čekaj. Ajmo da upgradeamo Fight Spirit. Znači normalno ne trebaju mi. Ma treba. Ne trebaju. Pa da bi se popao na više level, konja. Ajmo tu. Što normalno. Trošiš mi pare za džabe. Pa da bi ušao A mogu kupiti neku bolju karticu u šopu. Budi malo. kupi princ. A ne mogu. Ovo će da kupiš 26 gemova. Nemam. Da završiš možda klip, a? Letiš kurvo. Pa brate, ne mogu 2 minuta da snimam klip. Dobro, da igram pravi bet. A ja Neću. ću da igram horror igru. Ću ga na Vuku, a Vuka se zove Čamuga 1, 2, 3. Čamuga. To je jedan njegov drug, dao mu akaunt. Da vidiš, radivo je. Kojem je klanu? A? Kojem je on klanu? Košov Srbija. A Vuka je u... I, ljudi, igram horror igru. Možda treba ja moraš da snimiš. A, isli biću reka tamo u životu. I ljudi, samo da znate, ovo je kraj klipa. 12 uveče. Prvi start. Vidimo se u sljedećem. Ćao!